Slušajte me sad dobro šta ću reći. Minecraft, ali svake minute postajem sve veći i veći. Ljudi moji, braćo moja, dobrodošli svi u novi brutalan video. Znači, prije svega, ostavite taj like. Idemo na ovom klipu, slušajte me ovako, na ovom klipu idemo 2 lajka. Ni manje, a ni više. Jel to pošteno? Ja mislim da je pošteno. I obavezno ono što ja želim od svih vas jeste da lupite taj subscribe. To je tačnije da učinite to crveno dugmence sivo i to je to. Uglavnom, braćo moja, kao što vidite, trenutno sam ovoliki. Znači, bukvalno možda za nekih 10 sekundi ja ću da porastem. Znači, halo, vi vjerovat niste. Kao što vidite, sad mogu da pružim kroz drvo. Mislim ovdje ispod drveta, ne kroz drvo. E, međutim, znači, pa sad ovo. Sad bi se to trebalo da desi. Znači, sekunde su u pitanju. Evo ga, vidi ovo, Rocky, halo. Halo, pa ne mogu da prođem. Halo, like, ovo zaslužuje like, buraz moj. E sad, znate šta će da bude fascinantno? Kad porastem toliko da ću jednostavno moći samo da skočim na ovo ostrvo. Halo, znači pazi ovo. Sad trenutno, kao što vidite, mogu samo jedan blok da skočim. Međutim, ja mislim kako budem rastu da će ovo sve da bude lakše i lakše. Razumiješ, tačnije da ću ja moći da skačem sve više i više blokova. Uglavnom, prvu stvar koju treba da uradim jeste da napravim crafting table. Logično, buraz moj. I onda želim da istražim ovo selo. Inače, da, nalazim se trenutno u selu. Ovakvo selo nikada ranije nisam vidio. I jesam nekako čudno. Pazi ovo, Rocky, znači ja ne mogu da vjerujem. Halo, burazeru moj, znači pogledajte što nadna brata. E, ajmo napraviti crafting table lagano. Znači, da napravim mač. Jer u slučaju, razumiješ, da dođe da me napadne neki creeper, ovo ono, ovaj, ili zombi, ja moram da imam oružje da se odbranim. Razumijete me? Opa, evo ga, još sam narastao. To je to, prijatelju. To je to, znači pogledajte ovo, braćo. Bukvalno udaram glavom. Gledaj evo, ma šta ti je, brate moj, ovo će da bude sve zanimljivije i zanimljivije. E sad, nije, želim da vam postavim jedno pitanje. Sam ne znam koje pitanje. Šta se dobija, ajde ovako, šta, tašti, kako dobijamo campfire u Minecraftu? Ja mislim da je jednostavno pitanje, dole u komentarima napišite ukoliko znate tačan odgovor. E sad mogu da napravim jedan pickaxe i ajmo da istražimo ovo selince, da vidimo da li ću ja da nađem neke jako, jako dobre i zanimljive stvari. Logično, okej. Prvo idemo ovamo, znači lagano. Joj, jesam nekako čudno igra. Vidite ovo. Jako da sam brži životam. Jel de? Jesam, 100% sam brži, braću. Ma 100%, gledaj ovo. Ba sad pa sad, jel ne mogu ući u kuću uopšte? Halo, vidi, ne mogu ući u kuću. Jao, problema, bježi bala. Halo, vidi majke, ne mogu, evo, narastao sam još, i jao, koliki sam sad, bratine moje, ništa, nemam druge opcije nego ovako da srušim ovdje, razumiješ, da vidim da li možda ima slučajno kakav čest i da li ću šta da nađem, dobro, halo, Jens mali, jes dobar, halo, pišite ljudi ime za ovog malog dole u komentarima, joj, on je i ovako malo, ali pogledajte sad kolipasni, ajmo dalje, bratine moje, ukoliko vam se ovaj video dopadne, mogu da snimim, ovaj, kako postavim sve manji i manji, znači, ja mislim da ću vam se to isto tako dopasti, tako da što da ne, znači ima kontenta more. E, sam da vidimo da li ovdje ima možda kakav čest, da li ja ovdje mogu da prođem, mogu, još uvijek mogu, međutim nema nikakvog česta, ajde izađemo odavde dok nisam ostao zarobljen u toj kući. Dobro, hrane mi treba, seljak, imaš ti šta da mi ponudiš? Skupsti, prijatelju moj, ja njemu bukvalno moram da dam hranu za emerald, ovom se ne isplati nikako, halo? Ljudi, joj, vidi me, još malo sam ko kuća. Braćo moje, lajkujte video, bratine moje. Da li da pokušam da nađem možda diamonde? Ja mislim da je to realno nemoguće. Čekaj da vidim, da li ja sad mogu kopati ispod sebe? Pa mogu, ali buraz moj, moram da kopam, izgleda po 4 bloka. Znači, izgleda po 4 bloka da moram da kopam, jer jednostavno ovo je prosto nemoguće. Znači, nemoguće, od diamonda mi je možda bolje da odmah odustajem. E sad, želim da istestiram nešto, a vi sad pitate, pa šta je to, Šone, brate moj? Da li ja, znači, sa ovom visinom mogu da stanem u ovaj brodić? Razumiješ? Znači, uzmem se brodić, napravim da to bude picikato, što bi se reklo. Ajmo ovako, idemo brodić da napravimo gospodski, jeste spremni? Ja mislim iskreno da ću moći. Bam, au, ljudi moji, pogledajte ovo, pa halo bal, pa ja sam ko 4 brodića, jesam 100%, gledajte mene, gledaj ovo malo, joj, evo ga, još sam porasto, pa ja ne mogu da vjerujem, bratine moje, šta se ovo dešava, vidi ovo, ja mislim sad će reko neki izlaz na more, ovo ono, mislim ono, bit će izlaz na more, ali malo sutra, ali nekako mi čudno.
Gledaj, baš mi nekako čudno, buraz moj, da vozimo u čudo. Gledaj ovo. Gledaj ovo, Rocky, nije to, ajde izađemo odavde. Ajmo, nemoguće da imaju samo dvije kuće u ovom selu. Ja sam brz. Oh, jo, ljudi moji, vidi ovo, halo, pa kakav kengur, pogledajte vi sad koliko mogu da skačem. Ima li tamo kuća možda? Ajde vidimo, sad barem nije problem, jeste vidi kako sam se sad popeo na ovo ovdje ostrvce, kao što je u zraku, nešto ovo ono. Ja mislim da bi realno trebalo biti ovamo još kuća, ne može biti, dvije ili tri kuće sam samo vidio u selu, samo sekunda, vidi ovo materiju. Jo, jedva prođe, nema ljudi ovdje kuća, nema života, nema. Moram da uzmem ovih bobica, ja crk odgladi, životam ti kažem, daj vam, ne, ubit će me bobice, jebote bobica, čekaj, polako, da vidimo, izgledam se i brže troše ovi bačići, kako sam ja veći, normalno trebam više hrane, energije, tako da ovi bačići se troše dobro, ali šta je tu je? Pa joj, braćo moja, ne znam ja šta pričam, ali pogledajte me koliki sam, znači bukvalno sam u visini ovog drveta. Gledaj ovo sad kako skačem lagano, opa, ovdje moramo malo da shiftamo. Joj, bura, što bilo dobro sad kad našao još neko bolje novo selo, razumiješ, znači ovo prihodnom se nije dopalo nikako, ono, baš nije nešto, ali ja vjerujem da bi selo moglo možda da bude u ovamo pravcu. U stvar, znate šta, najbolje je bilo možda da ja još malo porastem, da mogu da vidim čitav svijet i to će onda da bude fenomenalno, pa meni će bit selo pronaći za sekund, ali bukvalno, braćo moja. Jao, vidi snijega, vidi svega, pa ja ne mogu da vjerujem. Opa, još sam porastu. Opa, nešto sam počeo. Gledaj ovo, Roki, ovako nikad možda i ne bi rekli da sam veliki, međutim, kad ovako pogledamo, razumiješ, ipak bi rekli, ja sam prebacio, ja sam lud, vidi ovo i noć pada, ne bilo loše da ja možda ljud prespavam, šta vi mislite, da li što nadim brat može da legne sad, evi izvinite, udar rukom u mikrofon u ovaj ovdje krevet, znači ajde da vidimo, 3, 4, sad, ne mogu još, nije još kao noć, halo, pa kako nije noć, pa nisam ja lud. Ovdje sam se sad smjestio, nadam se da ću sad moći sleći, ajde da vidimo, 3, 4, vidite ovo ljudi moji, pa braćo moje, šta se ovo dešava, dobro jutro, pa ja spavu ovdje pod drvetom, a vidite gdje je krevet, pa gdje ću bolan ja sad, gledajte sad kolipas nije kreveta spre mene, znači meni ni tabana ovdje ne mogu više stati, dobro, bože moj, šta da se radi, vi cinčice, joj, što ne mogu sad naći sedlo, pa da probam zajehat ovu svinju, joj, kako to bilo, znači ludlo mozga, jelna rozga. Znači ne znam šta vam više rekao, osim da bi bilo dobro da nađem neku veliku pećinu ili neki cave. Znači zamisli cave kad pronašao, buraz moj, to bilo perfektno. Ali po mogućnosti da ja mogu da stanem u taj cave, da ovdje bi mogu stat, ali vidiš, ne možeš ići, ili možda i mogu, čekaj, malo men fali, ozbiljno ti kažem. Ajde, oj, dole su diamondi, 100%, ali poginću, joj, sad moram da se pazim, dobro, nisam dobio full damage, pa dobro ja, ima logike, ajmo ovdje sad, dobro, bravo, joj, vidi vode gdje, pa što nije voda ovdje, bolan, čekaj da je jedim, znači, polako moram, sad ću ja vjerovatno da narastem još malo, sad idemo tu, joj, kako bi se sad mogu dočekati, možda, ovo da srušim, pa tako, ajde, molim te, op, ajde Roki, ajde sama, opa, dobar, ajmo dole, dobro je, nisam nikako izgubio srca, ne u lavu, diamond, ljudi, pa ja ne mogu da vjerim, halo, ovo ako ne zaslužuje like, ja ne znam šta zaslužuje, znači ja bukvalno nisam napravio, braćo, ni kamene i pikeksa, ja sam našao diamonde, evo ih ovdje još. Halo, jel mene ko sprda? Tu diamondi. Šta sad da radim? Izgleda da sam se zaglavio. E jebi ga, što ne, brat je umro, znači, bože moj, kakva nam je situacija. Pa vratio sam se u normalno, ljudi. I kakvo je ovo sad selo? Vidio ovdje se lence, ta bolamba. Ja Roki, hoću sad opet rast? Ha? Šta vi mislite, braću? Čekaj da uđemo u kuću dok nisam, razumiješ? Ja ne mogu da vjerujem. Jo, vidi stvari, vidi svega. Evo ga, porastu sam. Ja ne mogu da vjerujem, braćo moje, da sam našao diamonde.
jest da ih nisam iskopao, ali sam ih našao, znači, halo, nije rečeno, tašti, nisam rekao da ih moram iskopati, tako da, ja mislim da sam tu uspješno uradio, svaka men čast, ovdje, gledaj, bolam, kakav sam marmor sebi našao, e, sad sam se zajebu, znači, dok ja srušim ova, jebolite, tata, da te, marš, majmune, pa je, ljudi moji, taman da srušim ovaj blok, on majmun dođe, vam zasmetam, pa ja ne mogu da vjerujem, taman da srušim blok, dok srušim blok, ja ću narast još, ajde, dobro, dobro je, ne ješ sad uđe. Ne ješ uđe, vidi uđe. Ipak uđe, znači zezno me je pravo. Joj, bratine moje, koliko vam se ovo sviđa. Znači, vjerovali vi meni ili ne, ali ja bi ovo sad mogao da igram jedno dva sata da mi ne dosadi životam, ti kažem. Vidi, vidi, nema ni u ovoj kući česta nikakvog. Pa bože moj, pa šta je ovo, pa šta je ovo, bolan, bolan. Od volkog sela ja samo u jednoj kući nađe čest. Pa jel moguće ovo, ljudi? Jel moguće ovo? Šta se danas dešava s ovim čestovima? Halo? Jel mene ko sprda? Ovdje nema isto. Ovdje ima, ali ovdje nema ni ovdje. Pa ja ne mogu vjerovati. Slušajte me, ljudi moji, ovako. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Znači, ja ću ovdje sad da stanem dok nisam prerastao, razumiješ? Uglavnom, znači, ukoliko ste uživali, like, share, subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav šonta. Vidimo se i čujemo uskoro. Boj!